200 kliničkih respiratora, ne mogu da govorim gde i kako i očekujemo da do utorka oni budu u potpunosti na usluzi našem zdravstvenom sistemu. Da biste razumeli koliko je to važno i koliko je to veliko. Nemamo mi... Zlatibor Stevanović i Darija to znaju mnogo bolje nego ja. Dakle, nemamo mi 1018 respiratora na raspolaganju, jer mi već imamo bolesnike, onkološke bolesnike, plućne bolesnike, mnogi od njih su na respiratorima. Dakle, mi imamo slobodnih respiratora mnogo manje. Možete da mislite, ako smo sa ovim što dolazi, mi ćemo u stvari imati oko 50-52, ako sam ja dobro izračunao, nova respiratora, plus ovih 300-352. 352 potpuno slobodna respiratora samo za koronu, plus nekih 400 ili koliko smo imali slobodnih, dakle, to vam je onda gotovo dvostruko veći broj slobodnih respiratora, a nastavit ćemo da se bavimo time. Ja sam već stupio sa nekim drugim zemljama i trgovcima u kontakt i mi ćemo gurati da imamo slobodnih respiratora preko 1000 i to je bilo moje obećanje premijerke Brnabić, da ćemo to da izguramo na ovaj ili na ovaj način.